Jao, šta je to? Fuj, užas. Šta se dereš? Kakav je to nesporazum? Gadno mi je čak i da pipam to. Odvratno. Konobar, odmah. Šta želite? Pojedi to, molim te. Šta? Nećeš? Naravno da ću ti platiti. Ne, nisam spreman. Čak ni para nisu pomogli. Hej, lepotice. Ja ću pojesti to. Daj meni pare. Pa dobro. Daj mi to, brzo ću to ja. To je ukusno. Izvoli. O, da. Samo jedna novčanica, pa dobro. Dobro, sad ja. Jao, pogledajte kako to lepo izgleda. Sad ću probati ovu žvaku. To je mnogo ukusno. I balon je super. Blago meni. Wow, pogledajte, sjajan jezik. Wow! Skloni ruke, to je moje. Pa dobro, poješću svoju žvaku. A sad ću napraviti balon. Gledajte. Wow! Kako mi sjaje usne. Divno. Mike, hajde sad ti. Okej, otvaram. Jao, u naočarama je mnogo bolje. Jao, devojke, tako ste nežne. Dobro, sad ću da probam. Kakav je to mali balon, ne razumem. Dobro, nastavit ću da žvaćem. A zatim ću naduvati veliki balon. Baš veliki. Gledajte sad. Oho! Wow, gledaj, Britney. Oho, pukao je. Kakav efekat. Šta je to? Izgleda baš ružno. A kod mene je torta, ali ni ona ni nešto. Zvono? Okej, sad ćemo da vidimo šta je to. To je kraljevska torta. Tako je lepa. I kašika, cool. Hajde, Mandy, počni. To nije fair. Dobro, uzet ću kašiku i početi od sredine. Sad ću probati. Pa nije loše, sviđa mi se. Da, a može da se jede. O, da, to je jako ukusno. Delicious. Priznajem da nisam bila u pravu. To je mnogo ukusno. O, da. Što? Insekt? Bio je u torti? O, ne. Što? Jao, koliko buba švabe u torti? Ne mogu da verujem. Sad ću vas otrovati. Da, tako je. Gotovo, mirna sam. Hajde, Britney, sad ti. Dakle, početi. Tu će mi trebati pomoć. Halo? Da, čekam vas. Kako vam mogu pomoći? Ja ću vam platiti, a vi mi napravite tortu, kao kod Majka. Jeste čuli? Okej. Dakle, treba smisliti ukras. Gotovo. Evo vaše torte, izvolite. Wow, svaka vam čast. Neverovatno. Hvala puno. Wow, baš slatko. Pa, vreme je da probam svoju divnu tortu. Sad ću iseći najlepše pače. Jao, to je prelepo. Oduševljena sam. Duga je također super. Baš je slatka. Delicious. Blago meni. Šta gledaš, počni? O da, konačno. Kruna? Ne, to nije jestivo.
Devojke, je li treba nekome? Hvatajte. Šta im je? Dobro, sad ću probati svoju tortu. Kako je ukusna. Želim još i još. Da, poješću sve. Čak neću ni da je sečem. Ješću rukama. Tako je. Kruna je kod mene. Uj, Mike, kako to jedeš? Nastavit ću. Treba pojesti još. O ne, padam. Je li živ tamo? Mislim da jeste. Šta je to? Uj. A kod devojaka je nešto bolje. Ja sam dobila puno bombona. A kod mene žele za princeze. Jao, Mike, pojedi to što brže. Ne mogu da gledam to. Ali ja ne želim. To izgleda jako odvratno. Ali ukus je super, nisam očekivao. O, da, blago meni. Šteta što sam dobio tako malo. Sve ću polizati. To je odvratno. Hajde, Mandy, nastavi. Dakle, sad ću probati svoje bombone. Pogledajte kako to super izgleda. I ukus je dobar. Šta je sa mnom? Pogledajte mi ruku. Zanimljivo. A šta će biti dalje? Sad ću probati. Wow, sva sam šarena. Neverovatno. Šta ti je? Oho, kakav užas. Prošlo je. Neću te više dirati. To je privremeni efekat. Ajde, Britney, sad ti. Dobro, skidam poklopac i stiskam. To izgleda božanstveno. Delicious. Čekajte, nešto nije u redu. Zlatni lančić. Oho, ne mogu da verujem. Probat ću još. Njam, njam. A šta je ovo? Broš. Šta? Prsten? I kruna? Odmah ću je staviti. Neverovatno. Ja sam najsrećnija na svetu. Šta? To nije fair. Hoću i ja ukrasti. Smislila sam nešto. Sad ću sve uzeti sebi. Šta se dešava? Baš nezgodno ispalo. Moja kosa. Ćelava sam. Sad ću sve vratiti. Izvoli. Odvratno. Kod majke? Kod majke Kinder jaje. Da, obožavam ga. Pogledaj tamo. Koliko Kinder čokolade. Blago meni. Mandy, bolje pogledaj šta ti moraš jesti. Prestanite da se smijete. Kako da jedem istopljenu čokoladu? Uj, sad ću povratiti. Pokušat ću da je otvorim. To je baš ukusno. Nema veze što ne izgleda lepo. Odvratno. Ideja. Sad ću je snimiti i izbaciti na društvene mreže. Šta se dešava? Jesi normalna? Šta radiš? Mike, jedi već. Vrlo rado. Otvaram jaje. A omot mogu baciti. Wow, to je jako dobro. Ispustio sam jaje. Jaje se razbilo, ali tako je čak i bolje. Da. Poješću sve do kraja. A sada treba pogledati poklon. To je autić. Super. Mogu se igrati sa njim. Jao, Mike je kao dete. Samo bi se igrao. Šta? Izvinjavam se.
Dakle, sad ću ja probati svoju čokoladu. Počet ću od... ne, konobar, dođi. Slušam. Nahrani me čokoladom. Nema problema. Prvo ću je otvoriti. Otvorite usta. O, kako ukusno. Predivno. Hoću još. Dobro. Izvolite još. I još jedna dolazi. Šta radiš? Hajde već. O, da, prelepo. Čute. Šta? Upalo vam je nešto oko. Kako je bezobrazna. Slušaj, hajde da ukrademo nekoliko čokolada. Hej, boli nas. Vama je ulaz zabranjen. Da, zatvorena žurka. Još. Jesam rekao. Dakle, kao prvo, želim... Da, tačno, pomfrit. Naravno. O, to je lako. I ja to mogu. Dakle, prvo mi treba naravno krompir. Mislim da će ovaj biti taman. A još imam uređaj za čišćenje povrća. Gledajte kako radi. O da, to je jako zabavno. Eto, ne moram ni ruke da prljam. A sada mogu iseći krompir. Da, odlično mi ide. Oh my. Oho! Cool. Baka nema nikakve uređaje, ali ispunit ću taj zadatak. Prženi krompirići nisu zdravi, tako da ću spremiti za moju unuku nešto drugo. Koristit ću povrće. Sigurna sam da će se malo i dopasti. Prvo mi treba šargarepa. Sad ću je lepo iseći. Da, tako je. Jao, šta se dešava? O da, to je jako zabavno. A Wednesday opet eksperimentiše sa hranom. Ne paničite, samo sam oljuštila krompir, kako znam. Brzo i zabavno. Zar to nije opasno? Treba raditi sve pažljivo da ne bih povredila prste. Koristit ću moderni uređaj da bih isekla sredinu od jabuke. Da, tako je. To će biti pakovanje. Cool. Gledajte. Baš je lepo, zar ne? Sada unutra stavljam šargarepu i joj. I meni je ostao posljednji dodir. O, jao, Wednesday ima testeru. Već sam završila i moje prsti su na mestu. Vreme je da dam mom jelu odgovarajuću boju. Ako dodam par latica crne ruže, a zatim kažem čaroliju, onda će krompir postati crn. Da, gledajte. Jao, a moj krompir je napravio žurku u tiganju. Ulje prska na sve strane. Ja ću napraviti za malo lepu dugu od pomfrita. Pogledajte kako je to lepo i slatko. Imam čak i čini za sos u obliku srca. O, to je preslatko. O, da, lepota. Jao, Wednesday, a tvoj krompir je izgoreo. Mislite? Onda ću napraviti crni dvorac od njega. To će biti strašno lepo. Gledajte. Baš mi se sviđa. O, kako originalno. Hvala. A evo krvavi kečap. A bravo, bravo. Prijatno. Wow! Hoću da probam prvo dugu. Tako je lepa. Nadam se da je još i ukusna. Sad ću da probam. Super! Baš mi se sviđa. Gledajte mi jezik. Cool. Dakle, šta dalje? Ovaj pomfrit više liči na šargarepu. Dobro, sad ću probati. Pa to jeste šargarepa.
Nije loše, bako, hvala. O, drago mi je. Još nikad nisam vidjela dvorac od pomfrita. To je fantastično. Oduševljena sam. To nije samo jako lepo, već i mnogo ukusno. O, da. Blago meni. Dakle, pobedila je Wednesday. Čestitam. Kako? To nije fair. Spremite mi, molim vas, burger. Ovakav. Naravno, draga. Okej. Odličan zadatak. Ja sam spremna da počnem. Obične lepinje su dosadne. Bolje da uzmem crne i napravim burger u obliku monstruma. Prvo stavljam salatu, a zatim sok od paradajza koji liči na krv. Bože, Wednesday! Bako, smirite se, to je kečap. Dakle, preliću burger sa njim, a zatim ispržiti pljeskavicu. Imam jednu, samo što je zaleđena. Kako je brzo spremiti? Tačno, treba mi dinamit. Opet su se uplašili. Dakle, vreme je da napravim malu eksploziju. Wednesday, uplašila si nas, opet. Izvinite, ali morala sam da ispržem pljeskavicu. Stavljam ga na burger. A sad ću napraviti zubi od topljenog sira. Tako je. A evo moje omiljene ljute papričice. Od nje ću napraviti rogovi. Stvar, gde su pileće šape? Hvala ti. Eto, moj burger je spreman. Prijatno. Jau, kako strašno. Dakle, sad ja. Hvala na mlevenom mesu, bako. Thank you. Ne podnosim ga. Gdje? Odvratno. Sve super. Bravo, dušo. Marshmallow je mnogo bolji. To je baš ono što mi treba. Stavit ću ga u mikrotalasnu. I marshmallow će se povećati. Eto, jesam rekla. Kako vruće. O, bravo, dušo. Hvala na podršci, bako. I ja tebe volim. Dakle, sada marshmallow treba iseći na 2 dela. A zatim ću uzeti roze Nutellu. To će biti umjesto kečapa. O, divno. A umjesto pljeskavice stavit ću čokoladu. Divno, boje je ekstra. A umjesto salate koristit ću žele bombone. Gledajte, odlično mi ide. I sama bih rado pojela taj burger. Obožavam Skittles bombone. Čekajte, imam ideju. Napravit ću oči. Da, gledajte kakvog slatkog jednoroga sam napravila. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. I meni, draga. A Wednesday je napravila nekog monstruma. A baka će napraviti klasičan burger. Prvo treba napraviti pljeskavice od mlevenog mesa. A gledajte kako je lepa. A sad mi treba majonez. A mnogo je ukusan. Sipat ću ga na lepinju. Ostalo je dodati salatu i svež paradajz. O, kakav miris. Nevjerovatno. Unuka će biti jako zadovoljna 100%. O, a za malo da zaboravim na kečap. Tako je. Sipat ću ga preko sira. A moj burger je spreman. Svaka mi čast.
Stavit ću ga u ovu lepu kutiju. Prijatno dušo. Wow! Kakav je to monstrum? Da li se ujeda? Ne, ovakav burger sa pilećim šapama sigurno neću jesti. Bolje da probam slatki burger od Enid. Izgleda prelepo. Kakav je ukus? Wow! To je fantastično! Oduševljena sam. A šta je baka spremila? Ovaj burger izgleda jako dobro. To je baš ono što sam htjela. Baka je pobedila, čestitam. Baka je najbolja. A sad mi napravite mlečni koktel. Jel može? Naravno da može. Važi. Mogu ja to? Da vidimo. Prvo će mi trebati uređaj za mleko i sladoled. Prvo sipam mleko, a zatim dodajem omiljeni sladoled Baskin Robbins. Evo specijalne kašike. Kako teško! Ups, ovo nisam planirala. Na kugli je ostala moja kosa, ali to niko nije video, nema veze. Odlično, stavljam poklopac i uključujem. A dok se koktel meša, ja ću ukrasiti čašu. Koristit ću šarene konfete. A kako da ih zalepim za čašu? Znam. Ako poližem krajeve čaše, konfete će se zalepiti. Zar to nije genijalno? Sipam koktel u čašu, a zatim dodajem ove bombone. Nemoj sve pojesti. Da, u pravu si, bako. Sipam bombone u koktel, dodajem slamku i to je to. O, da, boja je prelepa. Obožavam šlag. Moram dodati ga u koktel. A još ću staviti žaleuši i rog. To je to. Sad sam završila. Hvala, bako. A kako si ti? O, tačno. Skroz sam zaboravila na svoj koktel. Dakle, hitno mi treba mleko i čokoladni sladoled. U stvari, znate šta? Čokolade ne može biti previše. Dakle, stavit ću još i čokoladu. Dakle, jesu svi spremni? Onda gledajte kako brzo baka meša. Umorila sam se. Jadna baka. Bako, čekaj. Imam blender za tebe. Eto, izvoli. Hvala, draga. Dakle, treba sipati sve unutra. Tako je. A sada uključujem. Kako je moćan. Isključujem. Mislim da je dovoljno. Sada sipam to sve u čašu. Gdje je šlag? Enid, hoćeš mi pozajmiti? Nemoj biti cicija. Gledaj šta je tamo. Kako si naivna. Dakle, sipat ću šlag. A zatim dodati čokoladne mrvice. O, da. Divno. Ubacujem slamku i to je to. A ja ću uzeti zeleni sladoled od pistača. Pogledajte kakva lepa boja. Ovaj blender mi neće trebati, jer imam svoj. On je mnogo bolji. Da, gledajte kako dobro radi. A sad mi treba čaša u obliku lobanje. Preliću je sirupom od jagoda. A zatim sipati koktel unutra. Stvar, donesi mi šlag. Brzo. Kome tako golica? Prestani. Da, hvala. Svaka čast. Thank you. Dakle, sipam šlag. Cool.
A sad ću dodati malo ljubičaste boje. I par žale očiju. O da, divno. Stavljam zubi i uši. I to je to. I ja sam završila. Prijatno, draga. Wow, svaka vam čast. Kako zabavno piće, sad ću ga probati. Sviđa mi se. I žele bombone su super. Odlično. Hvala ti, Wednesday. To je mnogo dobro. Dakle, idemo dalje. Wow, ovog jednoroga je sigurno napravila Enid. Ekstra. I koktel je mnogo dobar. U stvari, čekajte. Šta je to? Kosa? Ozbiljno? Ne, odvratno. Takvo piće ne sme da se pije. A čokoladni koktel mi se jako sviđa. A divno. Koga je zabrati? Znam. Pobedile baka. Jeste čuli? Ja sam najbolja. Mogu ja da otvorim? Jednom sam probala te bombone. Jako su kisele. Možda sam ovog puta dobila drugi ukus. Proverit ću. Ne. To su iste bombone. Ali nisu loše. Znate, smislila sam nešto. Poješću sve bombone odjednom. Gotovo. Izgleda da si džabe to uradila. To liči na neki ples. Baš je zarazan. Slušaj, to je odlična prilika da organizujemo žurku. Šta vam je? Ja se mučim, a vi plešete? Kako vas nije sramota? Hajde, vidi šta si ti dobila. Baš mi se posrećilo. Ja sam dobila crvene žele bombone. Baš su ukusne. Sad ću ih brzo pojesti. Uradit ću sve kao Britney. Poješće sve odjednom. Pa tvoje bombone su barem slatke, a ne kisele, kao moje. Usput zaboravila si na sirup. Možda ćeš ga dati meni ako ti ne treba. Zelene boje, a sva zelena hrana pripada meni. Pa dobro, uzmi. I zapravo to nije fair. Ja sam ga dobila. Sve fair, delimo slatkiše po boji. Ne, opet kiselo. Ali sviđa mi se. Super. Šta je ovo puda? Hajde da vidimo. Šta je to? Ja nisam dete, šta će mi cucla. U stvari, ako je to lizalica, onda neće se zaustaviti. Tu je još šećer u prahu, super. Sigurno će učiniti lizalicu još ukusnijom. Da, to je prelepo. A Britney, a šta je kod tebe? Da vidimo. To je nešto čudno. Izgleda da je to zmija. Baš je slatka. Mogu se igrati sa njom. Čekajte. Ja znam da ta zmija nije prava. Ali Nancy ne zna. Moram iskoristiti to. Šta je? Bu! Zmija, uješće me. Poverovala je. Dobro, vreme da je probam. Wow, to je žele zmija. Zbog tebe sam ispustila svoju lizalicu. Šta? Jedeš zmiju? Ups, nisam htjela. Ovog puta ću. Ja ću biti prva. Dobila sam balon. Mogu se igrati sa njim. Super. Izgleda da unutra ima nešto. Treba odmah saznati šta tačno. Bam! To je gomila džus bola. Koriste se za pripremu bubble tea. Dakle, mogu napraviti nešto nerealno ukusno od njih.
Treba će mi Sprite i ove kuglice. Da, tako je. Vreme je da probam svoj koktel. Baš me zanima kakav je ukus. Izgleda divno. Nadam se da će mi se dopasti. O, da, nevjerovatno. A šta ti sediš? Vreme je da i ti skineš poklopac. Da, upravo si, da vidimo. Wow, ja sam dobila flašu roze kole. Taman sam jako žedna. O, čekajte, a zašto ne mogu da je popijem? Čudno. Britney, daj mi slamku, molim te. Pa dobro, izvoli. Hvala. A možda ću sa njom uspjeti da popijem svoju kolu? Ne, ni to ne pomaže. Šta da radim? A, pa to nije sok. To je također žele. Cool. Znači, ipak ću moći da probam kolu. Samo je treba ne piti, nego jesti. Oh my. Wow. Jo, izgleda jako dobro. Naravno, i ne samo izgleda. Ne mogu da istisnem ostali žele. Sad ću ga dohvatiti jezikom. O ne, moj jezik. A, pomozi mi. To do čega dovodi pohlepa. Sad ću ti pomoći. Vučem. Jo. Nadam se da je nisam ubila. Ko će biti prvi? O, otvaramo zajedno, super. Wow. Da, izgleda da smo opet obe imali sreće. Ja sam dobila slatkiš. Ali ja ću prva probati. Za početak ću probati ovaj roze sirup. Ima tako lepu boju da ga mogu koristiti kao karmin za usne. Eto, baš lepo je spalo. Ovaj poljubac je za tebe. Uhvatila sam. Ali to još nije sve. Osim sirupa imam još i šećerne šljakice. A njih ću zalepiti preko karmina. Da, tako ću izgledati još lepše. Eto, kako ti se čini? Wow, divna si. Okej, dovoljno je gledanja, a vreme je da pojedam sve to. O, da, prelepo. A Britney, sad ti? Da, upravo si. Na mene je red. Pogledaj kako slatki oči. Mogu se igrati sa njima. Ali to još nije sve. Također imam konfete. Sipat ću ih u tanjir, a zatim uvaljati oči u njima. Da, tako je. A posle ih mogu konačno probati. Jedva čekam. Wow! To je nerealno ukusno. Od sad je to moja omiljena kombinacija. Oduševljena sam. Ali ni to nije sve. U slamki je neki sok. Baš je ukusan. Hoćeš dati meni malo? Naravno, izvoli. Ali sok je moj. Ovaj put sam ja prva. A šta je to? Šta će mi WC šolja? Pogodi. Pa ne. Mislim da je to neki slatkiš. Iz obične WC šolje ne vire lizalice. O, to je baš ukusno. Ma šta je unutra? O, a neki prah? Ja ne znam šta je to, ali sve si oduvala. Ma samo mi zavidiš. Sad ću umočiti lizalicu taj prah. Probat ću. O, da, divno. O, usput, mi smo drugarice. Ti si me častila, sad je moj red. Hoćeš? Odvratno, neka hvala. Kako god. Onda skidaj svoj poklopac. Wow! Imam celu kutiju ovdje. Izgleda da je unutra ratluk od jabuke i jagode. Okej, sad ću ga probati. Wow, koliko slatkiše imaš. Hoćeš dati meni nešto? Daj da razmislim. Hajde ovako, ti mi daješ svoje bombone, a ja tebi svoje, dogovoreno. Okej, može. Daj ovamo bombone. Izvoli. O, mogu ih posuti pucketavim bombonama.
tako će postati još ukusnije. O, da, baci kocku. Hajde, sad si ti prva. To? Wow, imam ovdje prijatno iznenađenje. Dobila sam žvaku Huba Buba. Moja omiljena u obliku trake. O, da. Poješću sve odjednom. Da, odlično. A sad je vreme za veliki balon. Veliki? To je najmanji balon koji sam ikad videla. Jel tako? Sad ću ti pokazati. Jo! Pa da, malo sam preterala. Okej, dovoljno mi je bilo. Britney, vidiš šta je ispod tvog poklopca? O, i kod mene su žvake, ali ja imam mnogo više u obliku lubenice. O, da, miris je divan. Wow, a ukus je još bolji. Ekstra, poješću sve što imam. Znam nekoliko načina kako ih pojesti. Gledajte kako mogu. Jao, više neće stati u mene. A sada vidi kako treba praviti balon. O, slušaj, možda je dovoljno, a već si pobedila. Ej, gde ćeš? Jao, gotova sam. Jao, ko je to? Zdravo. Izgleda da sam upala u pogrešan izazov. Izvinite. Prestani da me tražiš, tu sam. O, super! Sad sam ja prva. Opa, opet slatkiš. Moj omiljeni roze Kit Kat. O, izgleda divno. Stani. Zašto jedeš sve odjednom? Odlomi štapić. O, tačno. Upravo si. Tako će biti i ukusnije i duže će trajati. O, odlična ideja. A Britney, sad ti? Da vidimo. Šta? Brokoli? Mislila sam da možemo dobijati samo slatkiše. Jao, nisam očekivala to. Miriše odvratno. Mogu li da ne jedem to? Moraš. Hajde, navijam za tebe. Dobro, uradit ću to. U stvari, pretvorit ću se da jedem. O, bravo! Znala sam da ćeš uspeti. Super! Odlično, svaka ti čast. Eto, skoro sam sve pojela. Gledaj, posljednji komad. Super! Vidi, sve sam pojela. Što? Jesi mislila da me prevariš? Kako da ne? Odmah pojedi taj brokoli. Sad ga moraš jesti sa poda. Ne. Da. Mislim da će tako biti još ukusnije. Jao, jadna ja. Izgleda da mi je to sudbina. Odvratno. To je nepodnošljivo. Ali uradila sam to.